U prvom bioskopu na otvorenom na gradskom trgu u Staroj Pazovi najviše su uživali najmlađi. Prvi put sam gledao Bebu šefa. I kako ti se dopao film i kako se dopao bioskop na otvorenom? Beba je bila taman za sezanje sa mnom, bilo je lepo. A je lepše ovdje ovako na trgu gledati film ili u sali, u pozorištu? Na trgu, pošto ima više dece. Super je bilo. Je to bilo prvi put možda da ste gledala ovako film u bioskopu na otvorenom? Prvi put. I kakav je doživljaj? Super. Gde je bolje gledati film, ovdje na otvorenom ili u sali? Ovdje na otvorenom. Kako se tebi dopada bioskop na otvorenom? Meni se baš sviđa. I film ti se dopao? Da. Izuzetna je poseta. Prošle nedelje smo blizu 700 dece imali na bioskopu, odnosno na dečijem filmu. Ove nedelje smo se potrudili u saradnji sa mesnom zajednicom Stara Pazova i opštinom Stara Pazova da obezbedimo još stolica, da mogu da sednu lepo, da ne sede po betonu kao što je bilo prošle nedelje. Dobri naslovi u bioskopu pod vedrim nebom privukli su i stariju publiku. Mi smo imali izuzetno puno ljudi koji možda nisu stigli da pogledaju prošle nedelje pa su nas zvali, pitali upravo kada će. Onda se desila ona kiša u subotu, mi smo hteli drugi dan da prikažemo u subotu prošle nedelje. Bila je kiša pa smo to prolongirali evo za petak, što možda i nije loše da jednom nedeljno, ukoliko bude bilo mogućnosti, prikazujemo recimo petkom na otvorenom u toku leta. Ove godine će vidjeti kako će to izgledati. Prošle godine smo probali da to realizujemo, međutim u posljednjem trenutku nam je platno otkazano. Ove godine smo uspjeli sami da napravimo platno da to realizujemo, a sljedeće godine sigurno ćemo gledati da to bude svake nedelje u toku leta. Bioskop na otvorenom je za filmadžije pravo mjesto za letnje uživanje, a prema najavama Centra za kulturu Stara Pazova do kraja leta ih očekuje još nekoliko aktuelnih filmskih hitova.